I ja sam njima rekla, znate šta, ja hoću da se vratim, ali ja nemam nikakve uslove u Srbiju. Ne mogu ni kod doktora da idem. Rekla sam da sam bila dužna 2000 maraka. Tražila sam radnu dozvolu da mogu da se zaposlim, da radim, da bi vratila dug. Hoćeš da ideš za freiwillig, da se vratiš, ili sa milicijom, da u Srbiju nemam nikakve uslove. Oni su rekli, kaže, mora da se vratiš. Ne možemo mi ništa, kaže, od toga, kaže, ništa nemamo, ništa ne može da pomognemo. Neki vaučere postoji od 2000 dinara. Ja se zovem Usenović Emka, rođena 27.60. godine, živim u Prekodolce. Bila sam ovako negdje septembar ili oktobar, ne mogu sad tačno da kažem, pošto imam papire tu. I prijavila sam se u Braunschweig. Tu sam bila mjesec dana, pa su me poslali za Karlsruhe. Od Karlsruhe bila sam nedelju dana, pa su poslali za Heidelberg. I tu sam isto bila nedelju dana, pa su me vratili opet za Karlsruhe, pa iz Karlsruhe za Braunschweig. Pa sam tu bila još mjesec dana, pa sam dobila za transfer u Bad Sachsa, se zove taj malo varošica. I tu sam bila 4-5 mjeseca i onda su me poslali da se vratim. I ja sam njima rekla, znate šta, ja hoću da se vratim, ali ja nemam nikakve uslove u Srbiju. Ne mogu ni kod doktora da idem, ne mogu ništa da radim, ne mogu što da stvorim, apsolutno. Znači, nemam nikakve uslove. A ja pre toga bila sam više puta u Nemačku. To mi je sad zadnji put što sam bila, 5-6 mjeseca. I kad sam bila na razgovor, rekla sam da sam bila dužna 2000 maraka. Tražila sam radnu dozvolu da mogu da se zaposlim, da radim, da bi vratila dug. I čovjek samo me gledao i klimio glavu. I ništa, razgovor završili. Rekao mi da ću da dobijem odgovor. Međutim, kad sam dobila odgovor od njih, znači nisu pristali da ostane. Dobila sam odbijenicu od azila. I onda su mi rekli tu radi isto od socijalnu
i беше isto šef, tu što je glavni. I rekli su mi, hoćeš da ideš za Freiwillig, da se vratiš, ili sa miliciju. Rekla sam, znate šta, ja neću da pravim probleme ili da idem sa policijom. Pošto hoćete da me vratite, a ja znam kako je tamo, jer ja živjela sam i u Njemačku i u Srbiju, znači to ima velika razlika, da u Srbiju nemam nikakve uslove, a ovdje opet drugačije, bolji život i može i da nađeš posao, ali oni ne daju, ne dozvoljavaju za radnu dozvolu. A bez radne dozvole ne može da se radi. I ništa. Oni su rekli, kaže, mora da se vratiš. Imala sam taj Auschwitz 3 mjeseca. I kad je isteklo 10. februara 2024. Oni kaže, mora da napustiš. I oni su mi napravili papire da se vratim, da mogu da pređem granicu. I rekao mi da moram taj papir u granicu, da me uveru i da vratim taj papir. I ja sam, kad smo prošli u granicu, miliciju, rekla sam da me uveri u to i vratila sam taj papir. I tako sam se vratila. A zvali smo, pre toga rekla u socijalu dole što radu, da ima Caritas i da može da pomogne. Da daju neki novčanu naknadu. I suprug nazvao u Caritas i oni su rekli, kaže, pa koliko si bila, pa jedno drugo, mi smo rekli. Pa su opet došli ovdje i opet smo pričali o tome i ništa, oni su zapisali i suprug opet nazvao, već posle toga kad su se vratili, nedelju, dve ili tako nešto, i kaže, ne možemo mi ništa, kaže, radi od toga, kaže, ništa nemamo, ništa ne može da pomognemo, neki vaučere postoji od 2000 dinara. A šta ćeš ti se s 2000 dinara da ideš u prodavnicu da kupiš? A šta ću da kupim sa te 2000? Ništa. I dan danas ništa toga. I ja ne znam sad što da kažem više od toga. Kad sam se vratila prvog dana, mada imam kuću, ne kažem da nemam, jer to sam rekla i tamo da imam kuću. To je bilo haos. Preplavljen, poplava beše, haos beše. To je bilo tužna priča, ne mogu ni da pričam jer ću da plaćam. I malo po malo to, bili smo sezonski da radimo, da bi zaradili, da bi nešto napravili. A kamo struju, telefon, vodu, da se plaća svaki mjesec. Imaš, nemaš, to mora da se plati. A ja nemam odakle. Ideš kod lekara, priča ti je ista. Može da ideš, da se lečiš, ali ako imaš pare. Ako imaš pare, ti se lečiš. Nemaš pare, umiraju ljudi. Ovdje nema nikakvi posao, sem sezonski. Bila sam u Maline. Eto sad, došla sam pre neki dan. 6 dana sam bila samo na berbu jabuke. I ništa od toga. A sad dolazi zima,
zimski period, treba ti znači sve. Najteže to je što radi životno pitanje. Znači, drugačije ima velika razlika između Njemačke i Srbije. Teško da se nađe posao da zaradiš, nemaš od čega, a u Njemačkoj opet primaš mesečno, ne mora mnogo, ali po 200 do 300 evra. Primaš, znači svaki mjesec imaš, a ovdje ništa. To mi je bilo najgore. Niko, niti opština, niti u biro, ništa toga. Pa eto to vidiš sada kad se vratu ljudi. Evo tako čujem, znaš, da ima Caritas, da ima da pomogne. A međutim, od toga ništa nema. Pa sad ne znam, da li primaju uopšte. Sad nemam pojma, da li primaju, da li je prihvativ. Tamo, da ti kažem, tamo to je prihvatilište bilo. I tu ima razne nacije, nije samo Srbi, razne nacije ima. Ali s nikoga nismo imali problema. To smo bili živjeli i još plus toga mene zovu da tumačim. I ja kažem za šefa. Rekao, šefe, drage volje, hoću da tumačim. Ali ti znaš da to se plaća. Dajte mi, zaposlite me, radit ću. Ne mora vi tako da me platite, radit ću se s radnom dozvolom. Da znam da radim. A ovako rekao ne. I on kaže ne može, kaže nemaš pravo da radiš. I to je problem bilo. Inače drugo tvoj život je bio dobar. Uslovi su bili dobre, znači nema što da kažem loše. Ipak bolje je tamo nego ovdje. Što da kažem? Sve je bilo normalno. Može da izađeš u grad, da šetaš, u parkovi da šetaš, u centar, u prodavnicu da šetaš. To nije bilo zabranjeno uopšte. To je bilo sve normalno. Sve je bilo. I hrana, imaš doručak, ručak, večeru imaš, sve imaš. Sve do kafe, do čaja, do mleka, svega imaš. Ja bih rekla, bolje da se ne vratu. Pošteno rečeno, nikad da bi znala da me ostavu tamo, da mogu da ostane, ne bi se vratila nikad u Srbiji. Ostala bi tamo već je to dok umrem. Života mi.